Kakva je sudbina anketnog odbora? Zašto vladajućoj stranci odgovara da se on raspusti? Menjaju li se važni zakoni u Skupštini Srbije neprimećeno tokom žustrih rasprava o drugim pitanjima? Da li je opozicija jedinstvena u pogledu nastavka protesta Srbije protiv nasilja? Neka su pitanja za moju gošću ovog jutra, Draganu Rakić, narodnu poslanicu i zamjenicu predsjednika Demokratske stranke. Gospođo Rakić, dobro jutro, hvala najlepše što ste moja gošća ovog jutra. I vidjeli smo vas juče na protestu i to sa natpisom Sloboda ili ništa. Kakve to utiske nosite sa ovog 12. po redu protesta? Najavljeno bilo nevreme. Početak protesta se činilo da će biti baš malo ljudi, ali opet s druge strane i pojavio se i takako, aj sad ne kažem dovoljan, ali dobar broj ljudi. Tako je. Utisci su fenomenalni, pogotovo imajući u vidu da smo juče svi bili onako pod stresom da li će se desiti ta super oluja, super ćelija, ćelijska oluja kako je nazvana u medijima. Međutim, pokazalo se da se građani i građanke Srbije ne plaše super ćelijskih oluja, da se jedino ko treba da se plaši ćelija je upravo Aleksandar Vučić i njegov režim. I tako da je na ulicama juče bilo zaista dovoljan i veliki broj ljudi s obzirom da je nevreme bilo nešto što smo svi onako očekivali, ali se kiša desila na kraju protesta. Prosto imam utisak da se i kosmos ujedinio sa nama građanima koji protestuju da nam pomogne da dođe do prihvatanja ovih zahteva za kojima se građani već 12 nedelja bore na ulicama. A ko još treba da se ujedini, šta treba da se desi da bi ova vatra, kako kaže, kažu mnogi moji sagovornici, opstala do septembra. I šta vi negde očekujete u septembru i sa povratkom đaka u škole? Kakve proteste? Plaše se mnogi da ne ispunjavaju se zahtevi građana. Od septembra će protesti biti masovniji i biće mnogo više ljudi na ulicama, pogotovo imajući u vidu da će roditelji koji imaju školsku decu, gde i ja sama spadam, shvatiti da škole apsolutno ništa nisu uradile po pitanju povećanja bezbednosti naše dece u tim institucijama. Narod će zaista, ja sam videla ogromnu odlučnost svih ovih nedelja na ulicama i da sam u vlasti i tekako bih se plašila ovih upornih ljudi. Ali da li vam se čini da vlast sve više i više ignoriše proteste? Neće to moći zauvek tako da traje. Mi ćemo od septembra početi sa nekim radikalnijim, da kažem, vidovima protesta, sa građanskom neposlušnošću i tako dalje. Tako da morat ćemo da pojačamo pritisak. Ali sad već je bilo i pokušaja tih radikalnijih poteza građanske neposlušnosti, pa se to pokazalo kako u kom slučaju. Da li je to bilo opipavanje ili... To ne znači ništa da jednog trenutka nećemo uspeti. Znači, mi trebamo da budemo uporni, trebamo da budemo solidarni. Ako nešto nismo uspeli u prošlosti, ne znači da nećemo uspeti to u budućnosti. Tako da borimo se za prave stvari, a to je osnovno ljudsko pravo da živimo u uređenoj zemlji, gde se osjećamo bezbedno, gde se osjećamo sigurno, da prosto imamo pravo na jedan dostojanstven i normalan život, da nas niko ne tlači, da radimo za pristojne plate od kojih možemo da sebi priuštimo osnovni i dostojanstveni život. Tako da to je nešto što daje u stvari snagu ovim protestima, jer mi smo na strani života i na strani pravde. Prosto tražimo da konačno oni koji su doveli Srbiju u ovakvu tešku situaciju u svakom pogledu, i što se tiče bezbednosti, i što se tiče ekonomije, odgovaraju za svoju lošu politiku. Ali ako čujete muk sa druge strane? Taj muk može samo još više da nas inspiriše, da budemo uporni. I sad, kad smo kod zahteva protesta, jedan od zahteva bilo je i formiranje anketnog odbora. Anketni odbor, pa i rećemo, formiran, ali sve vreme je turbulentno bilo od i samog izbora gospođe Marinike Tepić za čelo tog anketnog odbora. Onda šta se desilo? Desilo se i to da je na molbu roditelja Vladimir Orlić, predsednik Skupštine Srbije, raspustio anketni odbor. Ako sam ja to sad sve dobro shvatio i preneo, vi ćete mi reći kao jedna od članica tog odbora. Pre svega hoću da kažem da je formiranje anketnog odbora bila pobeda upravo ovih građana na ulicama koji protestuju već 12 nedelja. Pod pritiskom građana je došlo do formiranja anketnog odbora.
Očigledno je da je vlast od samog starta tražila način kako da ne dođe do to formiranja, odnosno da anketni odbor prestane sa svojim radom. Zašto? Zato što je cilj anketnog odbora i bio da se pokaže da sistem nije funkcionisao, da se pokažu mnogobrojne propusti institucije i državnih organa, pogotovo u slučaju masovnih ubistava u selima Malo Orašje i Dubona. To je apsolutno jedan očigledan primjer i svako ko prati situaciju političku i društvenu zna da je primjer masovnih ubistava u Orašju i Duboni primjer kako ova država ne funkcioniše i kako je taj zločin i mogao biti sprečen na vreme, jer je i ubica i ostali članovi njegove porodice su već imali dosijeja. Da, o tome smo da slušali. Ali šta sad znači? Kakva je sada sudbina anketnog odbora? Zapravo on nije ni raspušten, on nije suspendovan. Nezakonito suspendovan. Znači, anketni odbor je nezakonito suspendovan. Izvršeno je veliko pravno nasilje nad ovom važnom institucijom. Ja bih podsjetila da su anketni odbori moćni instituti kako se vrši kontrolna funkcija. Ali dobro, sad ću vas ja ispraviti u istoriji naših anketnih odbora. Nemojte porediti Srbija, apsolutno nije prijavno. Gledajte vi. U istoriji naših anketnih odbora samo jedan anketni odbor je doneo bilo kakav rezultat i to je onaj anketni odbor, ukoliko ne grešim, za nestalu deca. Tako ćemo reći. Za bebe. Za bebe, da, nestala. Da. Ali nemojte, Srbija tu uopšte nije primer dobar za to. Gledajte druge uređene države kao što je Amerika i Watergate, recimo, afera i tako dalje. Znači, zbog izjava pred anketnim odborom, mnoge političke karijere su se završavale, padale su neke vlade, menjale su se vlasti. Tako da, anketni odbor zna se kako se formira. Formira se tako što na sednici Skupštine poslanici glasaju za njegovo formiranje i 193 narodnih poslanika je glasalo. On može prestati sa radom na isti način ako poslanici, narodni poslanici, budu glasali za njegov prestanak. To se sada nije desilo. Znači, ovo ne može jedan čovek nekakvim anonimnim saopštenjem, nekakvim dekretom da ukida postojanje ove važne kontrolne institucije. I šta ćete li da radite? Za ponedeljak je bilo ili dalje zakazano? Za ponedeljak ostaje. Znači, mi smo, sednicu anketnog odbora je zakazana, znači informacije koje ja imam, još na prošloj sednici smo zakazali anketni odbor za ponedeljak, tako da u državi gde se ne poštuje zakon, jako je teško predviđati šta će se sad desiti u ponedeljak. Ali šta je cilj, evo, na primjer, vaš, verujem da ste razgovarali i sa kolegama iz anketnog odbora. Dođite u ponedeljak, opet ima i molba roditelja, dece stradale u osnovnoj školi Ribnikar, da se sve to pauzira. Ja rekao gospodin Aleksić, mora da se ispoštuje želja i molba roditelja, pa ćemo, iako on se ne slaže sa tim da treba da se sve to zaustavi, ali negde molba roditelja mora. Roditelji su apsolutno u pravu. Njihova želja jeste, koliko sam ja čula njihovog advokata, jednog od advokata, Božu Prelivića, on je rekao da roditelji samo žele da se anketni odbor ni na koji način ne ugrozi istragu pred sudom. I oni su potpuno u pravu. Znači, anketni odbor ni na koji način neće ugroziti istragu koja se vodi za ova ubistva. S tim što moram da napomenim, da podsjetim vaše gledalce, da se za ubistvo u Ribnikaru nikome ne sudi za ubistvo, znate? U Ribnikaru se vodi sudski proces protiv oca ovog dečaka ubice za nedozvoljen način držanja oružja. Znači, konkretno u tom slučaju mi nemamo okrivljenog za ubistvo. A da li se oglasio neko vama od ovog trenutka? Mi imamo, znači nisu svi, znači ne trebamo sad, trebamo izbeći, znači ovo, da sad mi govorimo da delimo roditelje, znači, ali prosto da ljudi znaju. Ne, ali prosto vas pitam, da li vam se obratio neko kada je reč o porodicama žrtava u selima okolini Mladenovca povodom anketnog odbora? Ljudi, znači roditelji na koje vi upućujete nisu tražili da anketni odbor prestane sa radom. Znači nisu svi roditelji, da kažem, ne insistiraju, ne smeta im rad, odnosno podržavaju rad anketnog odbora, jer anketni odbor se bavi potpuno drugim stvarima nego kojima se bavi istraga pred sudom. Anketni odbor se bavi okolnostima, ispituje rad državnih organa i njegov zadatak je da donese preporuke, da donese mere koje će
popraviti naš sistem. Znači, zadatak anketnog odbora je da utvrdi manjkavosti sistema, da utvrdi propuste u radu MUP-a, u radu škola, propuste u radu centara za socijalni rad, da dođemo do političke odgovornosti, znači ne krivične, nego političke odgovornosti i da damo preporuke kako možemo da poboljšamo našu državni sistem, odnosno institucije, da nam se ovo više ne desi. Tako da su mnogi roditelji čija će deca krenuti od 1. septembra u školu i itekako zainteresovani za rad anketnog odbora, jer žele da vide da je država nešto uradila. Ovo što mi sada konkretno čemu svedočimo, vidimo da država apsolutno ništa ne radi. Čak nisu ispunili ni ona obećanja koja su rekli, a rekli su da će ukinuti reality program. Šta su uradili? Samo su dodali gas. Znači, najavili su nove reality programe, brže, jače, amoralnije. Oni su, Boga mi, kako se ja dobro sećam, rečeno je zamolit ćemo, pa ispunit ćemo želju, pa ipak nećemo. Ova vlast želi da se predstavi kako su oni, Bože moj, vrlo empatični, vrlo osjećajni i kako oni sad poštuju volju roditelja, što je apsolutno netačno. Jer ja ću vas podsjetiti, roditelji su tražili, ima spisak zahteva roditelja. Jedan od zahteva roditelja jeste da vidimo onaj spisak dece koja su bila na spisku kod dečaka kao potencijalne mete, kako je taj spisak dospeo u javnost i kako je taj spisak, jer taj spisak dece je dodatno viktimizovao i izazvao veliki strah kod dece koja su se nalazila. Znamo kako je dospeo u javnost i kako je pokazan. Pa, mi to znamo, ali tražimo odgovornost. Oni su rekli da će, vlast kaže, da će da utvrdi kako je to dospeo. Oni se prave. Sad sve stavimo na stranu, ali ako postoji molba roditelja da se pauzira rad anketnog odbora dok se ne završe sve u tužilaštvu? Mi moramo da poštujemo procedure, uvažavamo roditelje, znači naravno da su roditelji u pravu, oni su, koliko ja imam informacija, znači tražili da anketni odbor ne ugrozi istragu. Anketni odbor, ponavljam, i to je već više puta su moje kolege ovde govorile, ni na koji način ne može da ugrozi istragu, ali u svakom slučaju sačekat ćemo ponedeljak pa ćemo vidjeti kako će se stvari. Znači, ne može, ono što je jako važno ovde jeste da u stvari Aleksandar Vučić koristi Orlića, a Orlić koristi, razumete, ostale, da ukine anketni odbor. Tako što je izdao jedno saopštenje na sajtu Narodnog parlamenta da su se roditelji obratili sa molbom. Tu molbu roditelja ja konkretno nisam imala u vidu. Kakvim stavom vi odlazite u ponedeljak na zasedanje anketnog odbora? Ja, Dragana Rakić, sam došla ovde da budem za to da nastavimo sa radom ili da ne nastavimo sa radom? Ja, Dragana Rakić, sam uvek za to da se poštuju procedure. Ako treba anketni odbor da prestane sa svojim radom, onda će njegov rad prestati onako poštujući zakone i institucije ove države. Znači, kada bi svi u državi poštovali zakon i institucije i kako već to treba da i nalaže skupštinska procedura, naša država bi bila uređena i ne bi bili potrebni nikakvi anketni odbori, jer bi oni koji su napravili propuste i već odavno dali ostavke na svoja mesta i drugačije bi izgledao život. Ali vama je jasno da će se i ispoštovati ta procedura ukoliko budete insistirali, jer vladajuća stranka ima većinu u Skupštini. Kažem, sačekat ćemo ponedeljak pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju mi živimo u pravnom nasilju. Ovo vam je jedan svojevrstan puč. Mislim, možda građani ne mogu dovoljno da razumeju o čemu se radi, ali ovo vam je situacija, na primjer, kao sada vi odete u katastar nepokretnosti, hoćete da izvadite tamo posjedovni list, da se vidi da ste vi vlasnik određenog stana i tamo vam ova službenica kaže pa vi niste više vlasnik tog stana, znate, vaš komšija, njemu se baš dopao taj vaš stan, on se sad upisao i žao mi je, vi više niste vlasnici. Znači, to tako ne može. Da li je opozicija složna kada je reč o anketnom odboru? Da li ste razgovarali sa kolegama iz drugih opozicionih partija pred zasedanje u ponedeljak? Sa opozicionim partijama koje su i organizatori ovih protesta, jer, kažem, mnogi roditelji žele da se nastavi, da mi jesmo složni i vidjet ćete našu zajedničku reakciju u ponedeljak. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Dragana Rakić, potpredsjednica Demokratske, zamjenica predsjednika, izvinjavam se, Demokratske stranke, bila je moja gošća ovog jutra.